svi će pomisliti da je pržen u tiganju. Odlična marinada, posebna poh smesa i dobijamo savršen pohovani oslić iz rerne. Najpre krećem od priloga uz ribu. U šerpi je kilogram očišćenog i opranog krompira, dodajem vode pa ide na kuvanje nekih pola sata. A sada prelazim na čišćenje oslića. Uglavnom koristim makaze jer uz pomoć njih mi je najlakše da sklonim sve sitne viškove i dobro očistim ribu pre pohovanja. Dobro očistim bočni i leđni deo oslića. Za ovaj recept sam iskoristila kilogram oslića. Sada od polovine ribe napravim uzdužni rez i pažljivo uklonim preostale iznutrice. Dobro očistim i sredim svaki komad oslića, potom ispiram pod mlazom hladne vode. Sada prelazim na pravljenje marinade. U dublju činiju sipam 120 ml maslinovog ulja, pa narendam i 4 čena belog luka. I vidjet ćete, ovako pohovani oslić iz rerne je dokaz da za ukusan riblji ručak nije potrebno prženje. Marinada daje bogat ukus i predivnu aromu, tako da se tokom pečenja u kuhinji širi samo prijatan miris, bez onog neprijatnog mirisa pržene ribe. I zato sve moje riblje specijalitete pripremam u rerni. Sada dodajem i malo soli po ukusu, dodajem i jednu manju vezicu seckanog peršunovog lista, dodajem i jedan isceđen limun. I kako bi oslić tokom pečenja u rerni ostao sočan i mekan, u smesu dodajem i 3 kašike mineralne vode. Sada sve dobro promešam i marinada je spremna. Da vas podsjetim da za sve detalje, nutritivne vrednosti i pisani recept posetite sajt eninakuhinja.com. Svaki komad ribe sam isekla na pola. I još jednom da napomenem da je oslić nakon čišćenja dobro ispran pod mlazom hladne vode. I svaki komad ribe ubacujem u prethodno napravljenu marinadu. Promešat ću ručno i ostavljam oslić u marinadi nekih 2 sata u frižideru. Sada prelazim na pravljenje poh smese. Najpre dodajem 4 kašike mekog kukuruznog brašna, 4 kašike palente, 2 kašike griza, dodajem i malo soli po ukusu, takođe malo mlevenog bibera i 1 kašičicu crvene mlevene paprike. Sve dobro promešam i poh smesa je spremna. Tepsiju sam obložila pek papirom, poprskam uljem, oslić je dovoljno dugo staje u marinadi i sada je spreman za pohovanje. Svako parče dobro uvaljam u prethodno napravljenu poh smesu. I ovaj recept zaista svi vole. Zbog odlične marinade iznutra će oslić biti mekan i sočan, a spolja hrskav i mirisan, pečen do savršenstva. Samo ponavljam postupak dok ne utrošim sav materijal i svako parče ređam u tepsiju. A kada je lepo složen, prelijem ostatkom marinade. Rerna je uključena na 200 stepeni i oslić se peče nekih sat vremena na toj temperaturi. Još samo malo poprskam uljem i pravac rerna. I prelazim na pravljenje priloga. Isekla sam kuvan krompir na kolutove i ja za ovu salatu uglavnom koristim crveni luk. Dodajem malo soli po ukusu, prstohvat bibera, malo maslinovog ulja, takođe jabukovog sirćeta po ukusu. Salatu dobro promešam i prilog uz ribu je spreman.
I ovaj savršeni pohovani oslić iz rerne je gotov. Zlatno hrskav s polja i mekan iznutra. Oslić se može servirati i čim se malo prohladi, spreman je da se proba. Voljela bih kad biste mogli da osjetite ovaj fantastičan miris, ali se nadam da ćete pripremiti na ovaj način i javiti vaše utiske. Dodajem i krompir salatu kao prilog, malo sečenog limuna i to je to. Pred nama je najukusniji pohovani posni oslić iz rerne. E pa, dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i veoma kreativnih ideja. A mi se vidimo ponovo uskoro sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada uživajte, prijatno!